Molim da isključite svoje mobilne telefone. Kada završimo ovaj okrugli sto, ukoliko budete imali pitanja, ja vas molim da zadržite mikrofon i da se predstavite. Hvala vam. Dobar dan, drago mi je da ste prisutni i drago mi je da pozdravim goste i gospodu novinare. Ovaj povod stvaranja nevladine organizacije bez ikakvog profitnog delovanja, Doktori protiv korupcije. Naš osnovni motiv za formiranje ove organizacije bio je upravo zato da zaštitimo, da tako kažem, pacijente i zdravstveno osoblje, lekare, upravo od svih anatema i upravo da doprinesemo da se podigne svest kod nas o svim mogućim mehanizmima korupcije koji su na delu, kao isto tako i da se pokrenu inicijative za adekvatno rešavanje svih tih problema, počevo od promene zakona koji u osnovi mnogi od njih imaju jedan korupcioni efekat, pa do detalja, odnosno do svih pojedinačnih slučajeva. Da ne bismo gubili vreme, i pošto je sada u planu jedno 5 predavanja o kojima ćete čuti izveštaje naših kolega i kolega novinara o različitim aspektima korupcije u zdravstvu, ja bih odmah zamolila da krenemo sa prvim predavanjem, tako bih zamolila doktora Daška Karađinovića da krene sa predavanjem pravni i ekonomski aspekti korupcije u zdravstvu. Profesorka, hvala na najavi. Ja bih 10 dijapozitiva dao osnovne elemente pravnog i ekonomskog aspekta korupcije u zdravstvu. Znači, korupcija u zdravstvu je jedna krajnje ozbiljna stvar i znamo koliko su građani osetljivi na tu pojavu. Imamo različite definicije korupcije. Definicija korupcije koja postoji u našem krivičnom zakoniku je pravna definicija, međutim ona ne odgovara onoj korupciji koja postoji u srpskom zdravstvu. Srpsko zdravstvo ima jednu sistemsku, ako mogu da kažem, pravnu već utemeljenost. Zbog toga od ovih ponuđenih definicija korupcije, prva definicija korupcija je sve ono što nije zabranjeno zakonskom regulativom, to ne odgovara stanju u srpskom zdravstvu i u korupciji u srpskom zdravstvu. Druga definicija, definicija Svetske banke je već bolja. Zloupotreba javnih ovlašćenja, položaja radi sticanja privatne koristi. To je već šira definicija, ali najbolja čini nam se ova treća definicija koja glasi: namerno kršenje načela nepristrasnosti pri donošenju odluka u cilju prisvajanja neke koristi za sebe ili povezano lice. Pri čemu postoji? Imamo postojanje namere i imamo postojanje koristi. Ova definicija apsolutno obuhvata sve vidove korupcije u srpskom zdravstvu. Merenje korupcije, jedan krupni problem, mi često čujemo od predstavnika Ministarstva zdravlja, i tamo očekujemo ministra da dođe, on je dobio redovno poziv i nadamo se da će doći. Mi u merenju korupcije stalno se priča, ne, korupcija je jedan ilegalna transakcija i samim tim je nemerljiva. Postoje dve metodologije u merenju korupcije. Prva je percepcija, a druga metodologija je metodologija iskustva. Kada se kaže percepcija, uvek dobijamo tu vrstu odgovora, ne, pazite, to su lični utisci, to ne postoji tako. Međutim, to je metodologija koju koriste najznačajnije međunarodne institucije, od Svetske banke do Transparency International. Šta je zdravstveni sektor po pitanju korupcije, zašto je posebno osetljiv? Preletit ću preko ovog slajda, asimetrične informacije, mi znamo da postoji veliki disbalans u znanju između lekara i pacijenta. To omogućava jedno određeno stvaranje konflikta interesa, ali taj disbalans u znanju, ta asimetrična informisanost postoji između lekara i njegovog upravnika, između upravnika bolnice i direktora osiguranja, između direktora osiguranja i političkih faktora. Znači, na svakom tom nivou postoji taj problem, što ekonomisti kažu, problem između principala i agenta, koji amplifikuje i može da poveća problem korupcije. Mi znamo da u korupciji u zdravstvu imamo veliku i malu korupciju. Velika korupcija, to su javne nabavke, o tome će pričati profesorka Jovanović, a ja ću se baviti malom korupcijom koja ima sistemski karakter i koja u suštini, kada se sabere, iznos daje ogromne iznose, kao što ćemo vidjeti. Rasprostranjenost korupcije u zdravstvu. Neću se zadržavati na ovom slajdu, sve statistike pokazuju da je zdravstvo, ako nije prvo, onda je u vrhu korumpiranih javnih delatnosti. Šta je sad krajnje alarmantno? Pre 2 ili 3 dana UNDP je sa Galupom napravio
zadnju anketu, evo ih rezultati. Pogledajte, ako je dat mito, kome ste dali mito? Na prvom mestu doktor, zdravstvenom radniku. Razlika između istraživanja u oktobru mesecu i danas je skoro 10%. Znači, moramo reći da je skoro 10% porasla korupcija u zdravstvu. S tim što ova vrsta ispitivanja se bazira, znači, na iskustvu. Znači, ovo nije percepcija, ovde je pitanje glasilo. Da li ste vi ili neki član vašeg domaćinstva platili u zadnja 3 meseca nekome nešto? Znači, ovde vidimo da je, znači, 54% građana platilo iz džepa. Međutim, malo kasnije ćemo vidjeti, nije samo 54% građana ušlo u koruptivnu transakciju. 100% građana je platilo. To ćemo malo kasnije objasniti. Znači, ovo je krajnje zabrinjavajuće. U roku od 6 meseci došlo je do 10% porasta korupcije u zdravstvu. Mi imamo institucije zdravstvenog sistema koje su tu da bi se borile protiv korupcije. Ja sam nabrao neke institucije, moguće da sam mnogi i zaboravio. Imamo, znači, 300 državnih zdravstvenih ustanova, svaki ima upravni odbor, nadzorni odbor, to je već 3000 funkcionera, 300 direktora državnih ustanova, 300 zaštitnika prava pacijenata, imamo inspekcije Ministarstva zdravlja, RZZO-a i tako dalje, to je preko 200 službenika, imamo 5 komora zdravstvenih radnika, svaka od tih komora ima po 5 sudova časti, etičkih odbora i tako dalje, bar 350 ljudi. Imamo zdravstveni savet, etički odbor, Srbije. Imamo gradske sekretare, imamo većnike. Ukupno blizu 5000 funkcionera i službenika u srpskom zdravstvu primaju platu, odnosno određene oblike nadoknade, da bi se borili za zaštitu zakonitosti i borbu protiv korupcije i prevare. Što više službenika imamo, što više institucije imamo, korupcija sve veća i veća. Znači, to je zbilja alarmantno. Specifičnost korupcije u srpskom zdravstvu. Znači, srpska zdravstvena korupcija je posebna, nije kao ove druge korupcije u susednim zemljama. Imamo 2 sistemska zakona, ja sam uzeo samo par odredbi, koje su najdrastičnije. U zakonu o zdravstvenoj zaštiti, član 161. Znači, državna zdravstvena usluga naplaćuje van standardne usluge po cenama koju odredi upravni odbor, onih 5 ljudi. Prva stvar. Druga, 164. Izdavanju zakup slobodnog kapaciteta u bilo kojoj državnoj ustanovi opet odlučuje upravni odbor. Znači, da ne pominjemo zakon o javnoj nabavkama, ali odlučuje upravni odbor kome će izdati za večernju kliniku, magnetnu rezonancu ili hirušku salu. I normalno član 199, 202, za koji svi znate, to je taj onako drastični konflikt interesa gde je državnom službeniku omogućeno da se bavi privatnom djelatnošću u isto vreme. Znači, to je zakon o zdravstvenoj zaštiti. Drugi bitan zakon, zakon o zdravstvenom osiguranju. Imate, znači, član 56, 57, lista čekanja. Znači, u zakonu je ugrađena lista čekanja i pojam liste čekanja. Ali, imate u sljedećem članu mogućnost da na lični zahtev pacijenta, osiguranika, za pare se ta lista čekanja preskoči. Čemu služi lista čekanja? To je katastrofalna situacija. Znači, poništava se uopšte princip pravednosti i dostupnosti u srpskom zdravstvu. Ako vi za pare možete da preskočite, i to je ugrađeno u zakonu. Član 61, van standardne usluge. Znači, državne ustanove imaju pravo da naplaćuju sve ono što se zove van standardne usluge. Za 2008. godinu za van standardne usluge po zvaničnim podacima je naplaćeno 27,5 milijardi, po onom kursu 350 miliona evra. Znači, mimo doprinosa, mimo poreza, direktno iz džepa građana. Zato ja kažem da je 100% građana platilo korupcijonu transakciju. Šta su van standardne usluge? Šta su van standardne usluge? Član 61 zakona o zdravstvenom osiguranju. Van standardne usluge, lečenje pijanstva, promena pola, lečenje seksualne disfunkcije, alternativna medicina, pregledi sportista, lečenje hipnozom, zdravstveni pregledi radi upisa u školi i tako dalje. Da li su ovo građani platili 350 miliona evra u dopadne godine? Naravno da nisu. Oni su platili vitalne, urgentne, dijagnostičke i terapeutske usluge. Znači, od magnetnih rezonanci do hitnih i urgentnih terapeutskih zahvata, operacije i tako dalje. Znači, mi već tu imamo jednu masovnu sistemsku prevaru građana Srbije. Jedno piše u zakonu, drugo upravni odbori naplaćuju i definišu cenu. Drastičan primer gde jedan pravni akt Ministarstva zdravlja ruši ceo pravni sistem Republike Srbije. Ovde imate član 61, to je zakon o zdravstvenom osiguranju. To je ono što smo malo